Za razliku od ravničarskog dela našeg grada, gospodine Panajotoviću, gde snega nema, nažalost, kažem nažalost, bio bi potreban svakako kad rečemo o poljoprivredi, ali u brdsko-planinskom području pojedini putni pravci i zapravo pojedini delovi grada bili su ovako pod snegom. Vi ste i ovog vikenda teren obilazili, evo da čujemo kratak raport. Pa jeste, 13. posle podne je počeo da pada sneg i gore u visoku je pao na oko 40 cm. Znači, mi smo imali stvarno, odjednom niko se nije nadao, ali na našu sreću sneg se brzo topio. Jedino smo imali intervenciju u subotu, to je put prema Pakrišici i prema Gostuži. Tamo je došlo do pojave velike količine leda na putu, tako da tamo mrtvina, da sunce, da ni zraci ne dopiru do puta. I mi smo to intervenisali, naš izvođač radova Srđan Minić je to završio. I na naše obostrano zadovoljstvo put je prohladan, kao i svi putevi na teritoriju grada Pirota. E, s obzirom da meteorolozi najavljuju da će kraj februara biti ovako malo hladniji i da se očekuju snežne padavine, verujem da je mehanizacija i dalje spremna da popravi. Pa, apsolutno, ljudi, pa sad je februar mesec, šta treba da nas iznenadi sneg u februaru mesec? To ne smemo da dozvolimo sebi i naše javno preduzeće Komunalac je spremno da čisti grad, naš Srđan Minić firma koja je dobila na tenderu da čisti prigradska naselja je spreman, mehanizacija je tu, imamo dovoljno količine soli i mislim da neće biti problema što se toga tiče. Iako najavljuju umerene padavine, mi znamo da nas sneg iznenadi, da u našim brdskim planinskim predelima, u našim selima gornjeg, srednjeg, visoka, zna da padne do pola metra u ovom vremenu sneg, iako li najavljuju ovde kod nas da će biti par santimetara. Znači, moramo biti oprezni, moramo biti spremni da reagujemo u pravo vreme i pravom trenutku.